kada pričamo o Budvi, postoji čovjek koji je napravio najveći arhiv našeg grada, naš Mile Todorović, i veliko mi je zadovoljstvo što mogu da razgovaram sa vama. Još veće mi je zadovoljstvo što ste nas ugostili kod vas kući. Ne vidi se na televiziji. Vidjet će se. Čika Mile, prije svega da vam poželim dobrodošlicu u emisiju Sidro i da vas pitam kako ste. Hvala, dobrodošli. Ja se za sad osjećam odlično. Prošlo je mnogo, 93 pune godine. Svaka vam čast. A u Budvi sam 60 godina. 60. Kako ste došli u Budvu? Kako ide ta priča? Kako je naš Mile došao kod nas? Vojska je kriva. Vojska. Iz Leskovac mene odvedu u Zadar u vojsku, na aerodrom. Aerosnimatelj sam bio na Zemunik aerodrom, vojni aerodrom, da. I zavoli more, 2 godine u Zadar se kupaš. I ja, ta more, gde ću, i pitam u Zadar da otvorim radnju. Tada, to je bilo 63. godine, u mart mesec sam izašao. Kaže, ne može za naš grad ima dovoljno fotografa, i ne može. A fotograf bez vojske nema života, nema, pogotovo u Primorske. Tad je bilo malo turizma, manje sve. Odatle, 64. u Makarsku idem kao fotoreporter na plažama da radim. Tu su bili, u jednu radnju sam poznavao te ljude. 65. otvorimo, ja i moj majstor, 2 radnje fotografske na Hvaru. Tako ste počeli? Jedna Jelsa, jedna na Hvaru. I 65. u novembru dođem u Budu, a za to je kriv moj komšija iz Leskovca, a vaš budvanski zet Rade Jovanović, oženio ovu, kako se zvaše bre, iz Starog grada su. Ima sina sad kafanu, onda je preko put Papovićke. Laki nadima, meni, dobro. Meni Krečana radi, ne znam Samra. Te. A tako, mislite na Lakije? I dobro, on se oženio odade iz Budve s njom, Marija. Pa Marija Pjerotić. E, Pjerotić. Da. I on mi kaže... Ja sam joj sina pomenula, on mi kaže, sve ste me zbunili. Pa dobro, on mi, ne mogu setiti, on mi kaže, ma Mile, on radi u Avalu, jedini je bio tad sa tom školom beogradskom. Ma ima ovaj jedan u Budvi, ali kaže, mnogo sporo radi. Pa ne napravi kad treba na vreme, ajde kad ti kažem. I on me dovede ovde i tako stane. I kad sam došao ovde u ovu radnju, ovu prostoriju, tamo zateknem ovoga Glišića, znam da se preziva Glišić, čije je ostrovo njegovo. Dobro. I ja došao kod gazde toga kuće, te Banović Vukašina, da mi kaže da li će da mi izda ili ne. I ovaj pita Glišić, a kaže, što će ti Vukašine, ovaj momak, šta želi? Hoće da otvori dole radnju fotografsku, pa ne znam da li da mu dam ili ne. Odakle si ti, momče? Ja reku, iz Leskovca. A on, Vukašine, odmah da mu daš, to su najvredniji ljudi. I tako je Mile iz Leskovca došao. Da ostanem u Budu. Vi ste zapravo prešli cijelo, eto, tu obalu tadašnje Jugoslavije. S mora na more. Ali dođem ja tu da pogledam radnju fotografsku. Kad ja vidim fotografije, one stare fotografije, panorama, od Petrovca, Budva, sve, Sveti Stefan. Šta ti, Mile, ima da tražiš? I ja mu se opet požem, beži bre. Ovde je mnogo dobar fotograf, vidiš kakve su fotografije u izlog. Ma nije, to mu je njegov otac pokojni radio. Pa sestra se nešto bavila, ona je bila u filmski studio, radila u Budvu. To mi je žao što je Budva izgubio taj filmski studio. Ja, koji je film. To su se filmovi, Budva je snimala filmove. Da, to bi jest. Bilo kako treba. I onda eto. 66. u aprilu otvorim radnju. I ta radnja je zapravo obilježila
i razvoj Budve od jednog malog primorskog mjesta sada do metropole i vi ste obilježili živote svih nas jer ste zapravo bili tu kao neko kod koga smo svi išli da gledamo fotografije, da razvijamo filmove. Ko se oženio, ko se udao. Sve je bilo, sad sam ja prešao na onu drugu radnju, ali sve je bilo u izlogu. I onda je to bila atrakcija. To da. Znači kad se ide do grada da vidimo šta se novo dešava u Budvi i onda vi stavite u izlog odmah, ako je bila svadba pa, ili nešto ili tako lijepo. Ili decu ono, proslava i sve to. I dolazili su ljudi stvarno da gledaju. Ja dolazim, kaže, samo da vidim ko se udao i ko se uženio. Vi ste nam bili zapravo, eto, informacije smo dobijali iz prve ruke od vas. A kako ste upoznali vašu suprugu, evo, i to je divno, vi ste i dan danas već sam ja bio jak tad. Ne bi ona došla kad sam ja došao. Pa ne, posle, upoznali smo se 67. 68. se venčali. Znači, to je bilo to? E, ali ona je radila u... Tad se bio Vračar, samo posluga. Si ti zapamtila? Jesam, brat? Kako neko Vračara. Na kasu ja. Da. Dete, nisi ti za tu. Nego, ona, ti si za fotografiju da dođeš da te slika. Jedan put, dva put, mrda na vrđe, kako je. Evo je, brz jedan put na vrata. Jeste morali da tražite dozvolu roditelja? Ma ta sam slike pravio specijalne za nju. O. Znači, da je se dopadne. Vaša supruga je bila model. I posle u zabavljanje, pokvareno je žensko, bre, šta ti je? Donese mi pržene paprike leskovačke s jajima. I tako me kupi i ona i mene. Doskočila vam je, tako? Ali smo se voleli dobro, bila je lepa, mlada. Ne mogu joj još jednu suknicu zaboravim kad je dolazila. I tako je Mile bacio sidro u naš grad. Mile je poginuo, tu je gotovo. Gotovo. I danas ste u jednom divnom skladu braku. Ali još da ti dodam, dušice. Taj grad, ti ljudi, to se više niti rođi, niti da se rodi, ni da postoji više. Pričajte nam, molim vas, o Budvi krajem 60. i 70. Šta da vam pričam, kad sam ja došao u Budvi, kad se počelo posle... Tek je počeo turizam tu i tamo, samo stranci su bili, naši vrlo malo. Po plaži ja idem da slikam, sad je bio internacional, da preskočim to, pa je li to Srbiju, pa u Bečiće, pa u Kameno, najviše bili Srbi i Albanci, nije se znalo ni ništa. Ali je to narod bio samo takvi. Hoću da vam kažem, dušice, pazi kuću, ja odo za kotor ako me neko traži. Niko nije ni zaključavao kuću. Tako. O tome se radi. A sad te zaključaš pa te pokradu. Jeste. Koji su ljudi iz Budve u tom periodu? A pokojnu, najviše se družio sa pokojnom Emicom Antonjolim. Ja stojim ovako tu na vrata. Ona s prozora, godozgo, Milence, gotov je. Riblje su gotove, dođi. Brodet. Ja kad dođu da Bože den, ja ne volim ribe ni danas. Vi ne volite? Ni danas. Ne jedete ribu? Ma jedem, ali kad ja spremim ili nešto ekstra i tako. Ali sam jeo. A onda sajđija, pokojni Ivo Sutić iz Dubrovnika je bio, pa je tu imao sajđijsku radnju kao zaratlija. On je oženio pa... iz Srbije, iz Banje. I onda kaže, ajde Mile, dođi na ručak, spremam ribu. Pa ajde, ja idem da vidim. Ja dođem, ono, žuto na njihova dalmatinska, ne proja, nego, kako se kaže, ne znaš ni ti. Sad ste me zatekli. Ne znam, dobro, nije bitno. I on iznesoš ono, ja kad pogledam, opet zažmurim. I ona se zvala njegova žena Dušanka. Dušanka, da nemaš pasulju juče ili preključe. Ko će ti ovo jest, brodet? Ja jemicu ne mogu da odbijem. Bilo je i ribe, ali ona brodet misli da je to specijalitet, što je istina specijalitet. I tako, tu sam sve, pa to smo sve, zvali su me na badnje veče da idem. Inak, jedna velika porodica je tad bio Stari grad. To je familija Antonjoli, Urbani,
onda delojci, ušto za delojci što me veže nešto. I ovaj Ante, kako se priziva, ovaj poštu što je radio. Ne znaš. Da ne zaboravim njih i tu kuću, to su bili, mislim, 723 birački spisak je visio na vrata od grada. Da ima stanovnika stari grad? Ne, birački spisak za opštinu Budvu. A za cijelu Budvu? Za Budvu, ne za Petrovac. 723? Jeste, sećam se. I onda, to su bili ljudi, onda ova omladina. Svi su radili negdje u pekaru, bila pekara, bilo ono, obućarsku. Ali kad dođe turizam, svi su studenti. Uh-huh. Sve ide da se školuje, ovo radi što mora. I sećam se, Dušice Brod je dovodio turiste jedan put dnevno. Iz Ulcinja vodili pa tamo. I kad odlazi Brod iz Budve, oni momci svi skaču za Brodom. A Brod ceo na palubu, a plus daje. Pa to se ne može zaboraviti. A jedan Blažo Bošković živi je. Tako, ti godine, 70-ih, prodaje ribu na barku, postavio ribe sve. I zajebava me, Srbo, voli malo ribe. Bjegaj bre, ja imam pasulj s kolenicom. Kakve ribe, kakve... Evo ti sve donesi mi jedan tanje. Da se trampite. Da. A inače sad sam se sjetila, vjerojatno ste mislili na Palentu koja ide Palenta, uz Brodete. Palenta, da bome, pa da. Dubrovčanin Palenta. Jeste. Budva je tada bila manja, nekako su svi, kao što kažete, bili usmjereni jedni na druge. Nije bilo teško uklopiti se, nije bilo teško biti prihvaćeni. Ma svak je svakoga znao, svako da. Dete, svako sve. Meni su sve zvali Milence. Tepali Srbine Milence, ništa drugo. Ali... Jao, i ta vaša sjajna radnja. Koliko su turisti bili zainteresovani kada prođu pored radnje za fotografisanje, za neku uspomenu? Svaki turista je imao fotoaparat i tad. Mm-hmm. Ali najviše su dolazili u probleme. Skida im se film, zaglavi su aparat. I tako to, ali nisu izrađivali fotografije, vrlo malo, samo naši. Vi ste, ono što sam rekla, zapravo svjedok načina življenja i života uopšte budvanskih porodica. Jednostavno ste bili prisutni svugdje. Sve. Pratili ste sva dešavanja u Budvi, privatna dešavanja, bili ste u skupštini. Skupštini, mislim, onoj onda, ne to, ovim današnjim. Ono je zlatna bila skupština. Je li tako? To se znalo red. Ali, hajde, kad smo kod skupštine, imao sam pet odbornika, među njima i pokojni Niko Mašo. On pođe za Beograd iz skupština i ja zamenim Bugarka, ona frizerka je bila. Jeste, čuvena. Čula si za nju. Jesam, jesam, kako ne? Rekao, ti ćeš da ideš sad na skupštinu, u opštinu nema drugoga. Kako? Pa šta da je kažem? Samo kad pozovu Liješević Nikola, ti reci, tu sam. A slušaj, kad je prozvao Dragan pokojni Ćulafić, Liježević Nikola, ona ustaje debela, tuka sam. Cela skupština je pala na klupama od smeha, tuka sam. I ovaj posle na mene je svašta, pa ne mali drugoga, pokud sam ja znao da će ona kaže tu sam. Sve se dešavalo tada u Starom gradu, sve su radnje bile u Starom sve gradu. Sve samo Stari grad je bio glavna fora, ko će da ide. Ko je došao iz Beograda da ne popije kafu u Mogren, taj ne računa da je bio na Budvu, budvansku rijeveru. Tako je. Zato su, evo, naravno, vi ste željeli da nas ugostite, ima tu dosta stvari koje ćemo i da snimimo, da pokažemo. Zato i snimamo emisiju u Mogrenu. Mogren slavi rođendan 90. ove godine. I sve se, ko što vi kažete, dešavalo tu. A dešavalo se i po terasama hotela, je li da? Da, da. Bilo je fantastičnih večeri. Zabave, bilo je svega. Šta vam je upečatljivo iz tog perioda? A Titov dolazak. Tito je bio u Maestral. Nova godina. Ja snimam ono sve po sali.
kad jedan put dođe Đuro Megre, Budvanski Megre. I Rašnjatović Đuro, znaš što dve. I kaže, Todoroviću, ajde za mnom. A gde? Na recepciju. A ja, Tito treba da dođe u 2 sata po ponoći da budu da tu popiju piće. A ono dunuo neki vetar, užasno, i ne dođe. Ali dok me on vodio do recepcije, ja se prepadao da mene uapse. Rekao, što je sad? Rekao, ja neću da slikam, idem ja kući. Ništa te nisam pitao. I on se povrati i kaže, snimi mi ta 3 stola, sve karta, koji su to stolovi, sve to, da imamo za svaki slučaj. Jer Tito tu treba da prođe. Da, da. A jeste njega fotografisali, jeste? Tita, 8 puta. Pio s njim koji s tobom. Kad je pruga radila Beograd bar, on je tad došao u Miločar, u vilu Miločar. A u Igalo smo bili i na snimanje i sve. Mija Tuča, nisi ti upoznala fotoreportera Pobjede? On nema šta nije snimao tad i trčao. I Tito se zagrli i zove nas da ga slikamo sa njim. Bio je simpatičan. Ali kad je došao u Miločaru, tad sam se uplašio, Boga mi dobro. 8 snimaka mi nisu uspjeli prvih. Uopšte nema, mutno. Aparat sam sve radi i opet je mutno. I ja u recepciju Porešanka stanem u ćoše. I drhtim sam. I dođe jedan, šta bit, majstore? Ne može ptica tamo, pile da prođe. Pa to sam htjela sam vas pitam, da. Obezbeđenje je ogromno. I onda on kaže, šta ćeš, šta je, majstore? Ne znam, reku, uplaši se nešto. Pa što će da ne? I ja pričam s njim, Tito ulazi kroz vrata, tu sam gde je, ide u salu. I kaže Tito, šta je Boga mu, gde je ovde piće? Ja vam razbio tremu, jeste? Kad je to rekao, ko sad s tobom da sedim? Onda dođe, udarite ne u njega blic, nego u plafon. Ima tu zajebancije velike. Boga i sedoše tamo pored kamina. General pita, gde će da spava Tito? Tu, da vidim. I on ode, niko nam ne brani. Mi pucaj, tu smo napravili. I niko vas poslije nije kontrolisao za te fotografije? Ne. Sutradan opet peku vi jagnje i jare na roštilj, na travu tamo, diota. On priđe i kaže, šta je Boga mu, gde su ovde glave? Nije znao za tu varijantu. A tad je bio predsjednik opštine Branko Ivančević. Druže Tito kaže, to je dugačka priča, ispričat ću vam ja to. Dobro, i on sućuta. Ali priđe pored ono pecivo gdje se okreće, tapunu nogu izvuče s rukama. Ovi brzo tanjir da ne izgori ruke. A njemu slađe tako? E, ja ovo mnogo volim, kaže. I nije zaboravio, vratiše se tamo gdje su sedeli na terasu. Gdje... Gospodine Branko, da vi ispričate šta je bilo to. Kaže, bilo je to i to, to i to, i kaže, oko ovog glava, glavi, pleći, arambaši, a rebre mogu i fukore. Molim, kaže Tito, molim. Pa znači, ja sam fukora, ja volim rebra, kaže Tito. I to se završilo posle zemljotres. Koje su to muke bile, sestro Mila. A za zemljotres pokojni Nikola Šuljak imao snimak. On je ribar, bio strašan ribar i školjerom ujutru prošeta da ufati obotnicu ili nešto. I on je tad u momentu kad je treslo snimio sa školjeru budvu. Ali nije se družio sa ovakve novinare ko su ti džukce. I onda to mu je propalo. Ja rekao, što mi nisi to dao da prodamo to dobro? Pa ko se setio to? I tako... Jesu li te fotografije od zemljotresa bile tražene, obzirom da ste vi, malo vas je bilo tu u tom prvom trenutku da zabilješi? Sve sam to, ću da ti kažem, sve sam ja to radio i davao opštini.
i Turistički savez, pokojni Ljubo Rađanović, Gojko Mitrović. To su bili turistički radnici pravi, Turistički savez bio Budve, opštine. Oni su sve su imali po 10-15 fotografija u koverte, dođe novinar i oblačno. Šta će onda slika danas na plaži? Ovaj ga povede na ručak i tutne mu te fotografije. I on objavljuje... Pravi marketing. Pravi, to je pravi. Ja zato kažem, to vreme i ovo današnje dva sveta. A ovi kad su došli, odmah su Mercedese kupili. Kada pričamo o vašem, koliko ste mi rekli, 45 godina ste se aktivno bavili fotografijom. I kad sam vas pitala za fotografije, rekli ste mi, ima malo, ja sam sve to podavao. Vi ste zapravo sve to što ste stvarali, davali... Prodavao i davao. Prodavali, naravno, prodavali ti ste... Ti se slikaš, ja šta da čuvam tvoje fotografije? Naravno. Ja sve filmove čuvam, pa ako neko potraži, ja napravim, tad u to vreme. Da, a sad li imate cijeli arhiv filmova ili nemate ni to? Ima film, ne može izgledaš filmova, snimaka mjesec dana. Goran je juče bio i tu počeo da gleda i odnese jednu kutiju. To treba, to je od izuzetnog značaja za naš grad. Pa jeste, ali... To je pravi arhiv, imate arhiv. Ali nisu se odužili, nisu zaslužili vaš grad danas. A u ono vreme bio moj grad, ja sam mogao da uradim što sam teo. On me sad ne pusta na rampu da uđem. A što će fotografu da ti braniš rampu da uđe? A što ako ima trenutna situacija da ja otrčem da snimim to? Kako da imam? Kao što je pre bila pijavica, pa ovo, pa Jugo, izbaci barke napolje. Pa. Da, a šta ili oni znaju? Ili Budva pod snijegom. Evo, je, gledam ovdje ove vaše to je, zaista... To je slučajnost bila. Bio sam na sahranu u Bečićima. I ovaj, kad je počeo ovoliki sneg da pada krupno, i ja trču, uzmi aparat, i onda na Vidikovac, iz Vidikovaca to napravim. Bio sam samo aparat, a kamera mi bila, ja sam tad radio za televiziju Beograd, 20 godina dopisnik televizije Beograd. Ja za Primorje od Dubrovnika do Ulcinja, a Milan Pešić za Podgoricu i severni deo. Koji je to bio fotograf Milan Pešić. Vi ste zapravo ono što se onda televizija, zove fotoreporter bili. Televizija Crne Gore nije bila. To su sve, dnevnik smo gledali beogradski. I sve su moji snimci se objavljivali. Najviše u vreme Kamenko Katić. Prvi kupači, prvi veliki Jugo, Držne daj, prvi cvet, prvo. Sve prvo. Sve to, ali oni su volili Budvu odmah. I znaš kako sam filmove, film nosim na aerodrom u Podgoricu i u 7:30 se emituje. Danas snimam uveče u 7:30, ali sve to sinhronizovano išlo. I to tako zvuči jednostavno i lagano. Pa nema, sve je služba radila. A kako ste vi uopšte počeli da se bavite fotografijom? To je... Sad mi pada na pamet da nemoj vas to nikad to nisam pitao. To da diramo, sad da se vraćamo unazad. Idemo napred i tako to. Fotografija... I kako ste nabavljali te fotoaparate? Gdje sve, imate cijelu kolekciju? Sve to... za pare, dušice. Da, ali u to vrijeme malo ja, ljudi imalo svoje fotoaparate. U mojoj profesiji ja sam promenio 4 tehnologije. Kad sam počeo... Najveći izdatak mi je bilo da sijalica ova izgori, upovećavajući aparat. I taj moj promeniš ga posle muke, isto nije to lako, i kolor kad je došao, joo. Koje su to, koliko je to bilo za vas zahtjevno? Pa ako ćeš dalje da se baviš, mora kao sad, evo viš sad šta ulazi, ova elektronika, ovo sve. A šta vi mislite o ovoj digitalnoj fotografiji? Spram analogne. Šta imam? Kakav je vaš odnos prema ovoj digitalnoj fotografiji? To je i katastrofa za gradove, za sve. Oni kažu da to ne traje, ali ovo traje već 30 godina, 40, ništa. Pa ne, pre su ti ostavljali si sve što je interesantno, su aktivirali. Pokojni Miro Luketić je sve tražio. Onda Uroš Zenović nije davao da bacim ni jednu sliku. Sve je to tražio da bi ostalo za Budvu. Tako je. A gdje, znate li sada gdje su te fotografije? Ne, pa ti imaš onda vao.
Čuo sam da je Uroš sve to stavio u kotor, u sud, da da kad prođe 30 godina da mogu da otvore taj njegov sef. Uh-huh. Ali vas iko kontaktirao? Jeste li pravili izložbe? Od kada ste prestali da se bavite fotografijom, da li smo mi u Budvi imali priliku da vidimo vašu izložbu fotografije? Ne. A znate li sve što ste fotografirali? Biste sad mogli, kada bi bila negdje objavljena fotografija Budve iz tog perioda, da znate da je to vaša, to su na hiljade fotografija koje ste napravili. To je kad sam dobio medalju, ovu odlikovanju. Sad ćete mi pričati i o odlikovanju isto. Ovo su sjajne stvari, ali mišljenja sam da bi zapravo trebalo da i ove mlađe generacije vide vaše radove i da se upriliče, recimo ova fotografija mi je sjajna. U Starom gradu tada razrušeno. Tad niko nije smeo da uđe u Stari grad. Možemo li da se još malo vratimo na zemlju? Naravno da, to sam i htjela. To je najbitnije što me i dan danas mi to jedna slika fenomenalna, ta budvanska omladina. To se danas neće roditi. Uzeli su stolicu po četvorice, svakog starca i babu i djedu su izneli iz Starog grada pred Mogreno ode na onoj plato. Pa su ih oni posle išli te koju ambulantu, koju da ide. A sve su i onda opkolili grad, čuvaju da neko ne uđe. I nas nije pustao, morao je policajac da ide s nama, mene kad slikam. Da, i samo sam ja imao, vas bilo strah. Samo sam ja imao odobrenje da mogu da ulazim, da slikam i tako. I onda je sve na sajemu bilo spavanje, onda deliba, svaka prodavnica je meso davala džabe. Pa ima gadovi koji se vraćali po tri puta da nose. Ako već može, pa da uzmu, jel te se pa da omisle? Nemoj da okreni na mene. A onda se moramo prisjetiti onih divnih terasa na naših hotela, kad već pričamo o tom periodu, prije zemljotresa i Interkontinentala i starog hotela Avala. Prije zemljotresa je prvo počeo, Avala je radila non stop, ali je radila ovim danima do 11, subotu i nedelju do 12. A zašto? Pa kaže, zbog gostiju koji spavaju. A ko hoće da se veseli, bio je bar ispod one terese u bar do zore. Znači, sve se mislilo, sve se računalo. A taj sajam kad je otvorio tu muziku, to nije mogao da spava do gore, do manastira niko. Kola Budve, ali tako? Da. Velika muzička imena su dolazila u Budvi i nastupala. Kako da ne. Moj prijatelj, pokojni Bimo Maljević, on je i fotoreporter postao, pevač, samo takvi. Kao je on zabavljao te Nemce, najviše Nemaca bilo. To su oni voljeli. Pa onda Internacional. U Internacional dođe Škalja i ovi svi. I dođe Vesna Vulović da se oporavlja taj centar u Internacional. Znaš Vesna Vulović ko je? Znam ko je, ali nisam što je pala iz aviona. Ostala živa jedina. Da. Sad kad ste rekli, sad ste me podsjetili na tu. Pa čovjek ne može momentalno da se seti. I ona je tu. Bila i ja sam je snikao. Iza nemačke novine su dolazili, slike su mu uzimali. 2,5 godine su mi davali honorar za te slike. Moglo se od fotografije dobro živjeti? Mogu je, kad se radilo. Da. Jeste imali pomoćnika? Ceo dan slikam po plaži, pola noći radim slike. Ko će sutra da ih odnese na plaži? Vi ste sve sami radili. I za Internacional, za Prišća, za Čkalju. Čkalje, sedeo sam ja u to društvo, sve opštinsko rukovodstvo. I došao Čkalje i kaže da vam ispričam jedan vic. Džukela je bio teška. Kaže, ajde, udala se neka sedelica kao ti dugo. I kaže,
Muž i majka i otac posle ponoći razgovaraju. Samo da prespava, da, pa neka se ujutru vrati. A onda oni to tamo pričaju, evo je ona kuca na prozor. Evo je, jesam ti rekao da će se vratiti. Što se vratila? Majke mu kom pored ovoliko gostiju navalio na mene noćas. To su škaljevi. Još jedna vaša osobina koja je ovako uvijek bila primjetna jeste duhovitost. Uvijek ste znali da se šalite i na svoj i na tuđi račun. I vi ste veseljavali. Vi kad god se pojavite, uvijek je bila neka dobra energija i dobro raspoloženje. Da bude lepo, uvijek da. Jeste, baš ste, davali ste doprinos. A sjećate li se, znam, u stvari sjećate se, to sam sigurno, jer vidim da vam je odlično pamćenje. Ove godine se navršava 40 godina od kako je otvorena Slovenska plaža. Koja? Slovenska plaža. Slovenska plaža, kako hotel, ne? Hotel, da, 40 godina. Pa sad sam htjela da vas pitam i za pa to. Da, pa kako da ne to. Ja sam radio sa Radom Ratkovićem svi radovi koji su došli. Da. I Rade Ratković, kad sam slikao ti radovi, 33 bilo radova, Rade rekao, mile, ovo će da bude za našo područje. I ja mu nisam verao kad posle, da, i onda sve sam snimao, otvaranje, to je bilo zvanice sve, to je bilo spektakularno. A onda tu i tamo od otvaranja nema preko zlatne jabuke na Svetom Stefanu. Podsjetite nas na to. To se 3 mjeseca su kuvari spremali hranu i sve zamrzavali. I to je bilo velike zvanice i velika fešta. Dubrovnik je tražio da to uzme. Zlatnu jabuku. Ali je dobio Sveti Stefan i tu je Vlado Mitrović nije morao, ali je mnogo radio da to sprovede. I sve osoblje je bilo odatle. Nema Đukila. Da, da. Sve ljudi, domaćini. Ne možeš ti, kad se ne osloniš na tebe, da uspe nešto. Da, to su bile ljudi koji i su tu sam živjeli. Da, to je bilo spektakularno, to neviđeno. Mislim da je bilo što nikad neće biti. Nikad. Sada kad pričamo o tom periodu, jeste li ošte mogli da pretpostavite da će Budva danas biti ovako? Ne. Ne. A narod pogotovo nikad nisam mislio da se ovako promeni. To su dva sveta. Onaj zlatni narod. Ali je došlo tako vaše vreme. I mi smo se žalili. Ali nije smeo niko da se ispoljava ili da psuje, da laže, da viče čoveku da je lopov bez ikakvog. Radio je svaki svoj posao. Meni je jedan rekao, ali ja sam, nema gde nisam mogao, taj fotoaparat me napravio ministrom. Pa, bukvalno je, pa jeste tako. Dubrovački aerodrom, kad se, išao sam za televiziju Beograda da snimam, pista kad se proširila. Akreditovan od vlade Crne Gore, u Stuttgart smo bili, ja i pokojni Dragan Novaković. Crna Gora me akreditovala da budem fotoreporter. Imali ste svo poštovanje? Sve, pa sve smo znali. Onda posle nastavimo za DPS. I tu su me zamrzili. A zašto? A meni su Đukele, nepismeni ljudi. Pa vi samo radite svoj posao. Pa svoj posao radim da zaradim koji dinar. Tako je, morate da se živite. Slikam sve živo, slikam i sahrane, slikam i ovo što je svadbe. I svadbe, i sahrane, i političke partije. Da. E, ne, televizija mi je zabranila politikom da snimam išta. Koja televizija? Beogradska tad. Samo ovako. Kamenko Katović je dolazio 2 puta u Internacional. Blažo Bošković. Blažo je drugi, nego Blažo ovih
Boro Lazović. Aha. Lazović. Blažo je bio direktor Mograna. I on dve noći, dva dana ga je vodio na ostravo, su jeli i pili. I onda moj snimak odmah prođe. Vi ste uvijek znali da budete na pravom mjestu u pravo vrijeme. I znaš... Je to bilo naporno? Je to bilo naporno da ste konstantno po terenu, ipak ste ne, mali i porodicu ne, i sve? Ne, u te godine. Puni snage, mlad film. Mladost, to sve šta ja, da žalim vas da vi radite, ne. Treba se radi u mlade godine. Mislim, dušice, mislim da je najbitniji svaki rad samo pošteno. A kada ste se penzionisali? Koje godine ste zatvorili radnje? 2007. godine. Sam se operisao tad srce i penzionisao se i evo još guram. Vozim na ler. Odlični ste vi. Ne plaćam. Odlični. Odlični. Je li vam bilo žao kad ste prestali da fotografišete? Pa kad ne možeš više, ne. Došla je ova elektronika, ja sam imao mašinu elektronsku sve za kolor fotografije. To sam ja radio ovo, nisam... Da, znam. Sve, znam. Mašinu sam imao. Evo, fotokolor piše. Kad smo već kod Slovenske. I onda ovaj... Šta su oni... Elektronika dođe i uviše telefoni. On ne gleda mene, nego ne u telefoni odmah da se vidi. Pa jeste. A to je nakazilo da objekti od značaja neće imati vrednost da pokaže za 100 godina. To sigurno. To je nakazilo fotografiju. A ovo je samo lepo da te uzmem para i da ti vidiš. Da, ali opet ovo je nešto što ostaje svima nama. A od ovih digitalnih, rijetko ko uopšte i ode, da odnese telefon da se urade fotografije. A i nema onog faktora iznenađenja koji najviše nedostaje. To je kad se otvori ona koverta, kad su urađene fotografije, vidimo kako to je ispalo. Ruke, kolo crno-belo. Šta da radiš? Imate divnu, veliku porodicu i unučad su već velika. Niko nije pokazao interesovanje, je li da nastavi da se bavi ili da... Jelena me kritikuje da nisam je ostavio. A ona udala se i ja rekao, nastavi ti da radiš pa dobit ćeš platu. I sad me kritikuje, ali evo sad ću da je vratim. Udala se, jel ti hoćeš da radiš ili ćeš s mužem da spavaš? Pa dobro, jeste. I ona, ajde jedan put oprosti, dva puta, aj ti kući, rekao sad tamo, nisi ti Todorović više. I ja bi ona sad mogla nastaviti? Ne, Milica, njena ćerka, izvanredno snima. I telefonom izvanredne fotografije napravi. Ima dakle taj osjećaj za kadar i svijetlo i sve. Ima, pa mi šaljamo. A bilo bi lijepo da opet postoji radnja, Fototodorović. A ko mene više zna u Budvu? A ja sam svako dete znao. Pa znaju vas. Pa znaju, ali kažu, kaže, dobar dan čekam ili ja te pitan koji bre, ja ne znam. Pa dobro. To su te godine, to je starost. Šta vam je kod Budve bilo ono što ste najviše voljeli? One Budve tada i ove sad? Ovo sad nema ništa da voliš. Sve čuješ ružno. Ti ništa lepo ne možda čuješ, da god sedneš. A ovo ono je bilo... Pa... Dešava se neki u Stari Grad. Pa onda Badnji dan. Svaka žena donese po korpu friganice. Koja će, kad ćeš ti da napraviš friganice? Da doneseš stranci? Ja i ne znam da ih pravim, odmah da vam kažem. Lele, pa to je najlakše. Sve se promijenilo, ali... Nema senke od onog naroda. Koji su oni važili? Njegov kraj, njegovo bratstvo, njegovi starini. Ali sad kad prođete Starim Gradom, vidite ljude o kojima pričate i članove porodici, Antonioli, Deloji... Nikoga ne vidiš. Nikoga. Sve to. Samo se sjetim, a ovdje smo bilo ovo, bilo onda ono... Jeste nostalgični? Ne. Niste. Zaboravljam nešto i tako. Baš sve da se sjećaš ne možeš. Ali u svakom slučaju... A ima, pa da. Ima, kako ne. Budva je vaš grad.
Jel biste nešto sad promijenili, ne vjerujem. De? Da li biste nešto sad promijenili da možete? Je li Budva bila pravi odabir? Budva za turizam je sad uništava turizam. Ja se svađam s ovih danas. Prvo, ne plaća se te dažbine opštini koje treba, a ti tražiš od opštine da imaš i vrtić, i školu, i ulicu, i sve. A on zida zgradu gde se sprateva, neće komunalije nije platio. Pa kako to može? I šta može ti se da tražiš od današnje Budvana? Došli su samo da je pokradu. Ja tako vidite stvari. A to tad nije bilo. Recimo, staro Budvani su svi krećili sobe za leto. Od 20. aprila oni su doneli sami odluku da niko jedan sić ne sme da sipa onda ispod avale na plažici. Nego sve da se nosi van. A on ti sad šleper prospe pored kuće. I ti turizam koji nema, evo, pođi sutra, juče da sam bio autobusa, 300. Nema ovo 8. mart. To je Budva vrela od autobusa za 8. mart. I imali su gde i da stanu i sve, sad nema gde. Evo, radi opština na tome da malo proširimo te kapacitete. Moramo biti strpljivi dok se završe ovi radovi. Vi će da očekate to, ja neću. Hoćete i vi čekaj, Mile, bit će do sezone. O, kad se to priča? Kad sam ja snimao da se zaobilaznica oko Budve od Markovića napravili dole da siđe. Evo ovde gde je sad ovaj kružni tok. Tu izlazi od ozgo. Tu smo snimali sve. Da. Od kad to i šta, gde je taj kružni tok? Tako da ne veruješ nikome, ništa. A turizam, mislim, ono je manji bio, ali je bio vredniji. I pošteniji. Ja sam slikao po plaži, ceo dan danas slikam. Nikome ne naplaćujem slike. Zašto? Sutra kiša, ljudi mora da idu i da ne kaže Budvanin me prevari. Da. A oni sad prevari Budvanina i Boga. Jeste, vodili ste računa o svemu. Da, ne bre, volela se Budva. Da dušica u zemljotres je ceo Beograd skočio da pomogne. Da su samo te pare Budvi došli. Što će Beograda da. To bi bilo sve mermer ulice i sve. Ali oni poslije promene da je cela Crna Gora stradala. Jeste, ali ste vi nas vratili u jedno predivno vrijeme. Većina i ne pamti te 60. i 70. ovo kasnije pamtimo. Sve u svemu, vi ste očevidac onih najvažnijih stvari koje Budva sve što se doživjela zadnjih 60 godina. I mnogo mi je drago da smo makar dio tog vašeg bogatog životnog iskustva čuli u ovoj emisiji i ja samo mogu da vam zahvalim na svim onim divnim, radosnim momentima, vašim fotografijama. Bili ste dio našeg odrastanja i kad god prođem onom ulicom, ja svaki put pomislim na vašu radnju. Zaboravila si na sajmu sladoled kad sam ti kupovao. Kad si bila 4-5 godina. Da. Po sajmu sam se muvala od malih pa, nogu to je to, to i tamo sam vas zapravo najviše isretala. Moramo da čuvamo ljude poput vas i moramo da sa velikim poštovanjem vam se javljamo na ulici, da vas uvijek pozdravimo, da vam zahvalimo što ste, eto, nadam se da su i ti ljudi kojima ste dali fotografije sačuvali vaše fotografije. Ima. Bilo izbacuju, bi vidim ja ovi. Da, izbacuju, budu nostalgičari. Nostalgično izbacuju. Je. Najbolja grupa koja postoji... A i... znaš te moje fotografije? Najviše vidim na umrlice. Jao Bože. U vašoj stilu ćemo završiti emisiju, a ja ću samo reći da bi lijepo bilo i da se organizuje izložba vaše fotografije. Ma dušice, mene srce boli što zemljotres nisam... nema ko da, neću ja da pravim slike za Budvu opštinu da ja... Trebate finansirati neko da se ne, ja ću dati negative da se sve to naprave fotografa. Pa nek se napravi. A ko će to? Pa evo. Kod koga? Ajde, idi kod predsjednika opštine da ti odobri 2000. Pa kad se stabilizuju stvari, naći ćemo pare za tako izobiće vas, biće. Nema. Biće vas, biće, a evo neka to bude sad neka ideja koja je proistekla iz ovog
razgovora, pa uključit će se tu i drugi ljudi koji su u institucijama kulture, jer zapravo izložba vaših fotografija je arhiv našeg grada i razvoja našeg grada. I da ne bi zaboravili, lijepo bi bilo da to ponovo vidimo. Koliko ima sad 50 godina, ti si me slikao ko bebu. Bilo je na sliku ovdje foto Todorović, znaš. Jest. Donijet ću ja one fotografije kući koje imam za tu izložbu. Hvala vam što ste nas ugostili. Hvala vam. I hvala vam na vremenu našeg. Hvala i dobrom snimatelju. Sretan sam što je on tu. Jest. Hvala vam još jednom, a vidjet ćete, bit će ova izložba kad tad. Dobro.